Pojedi malo salate, neću ni da jedem ni da pijem. Pojedi se kaže sješ. U ovoj reči imamo i tvrdi i meki znak, naravno ovdje zato što je granica sa prefiksom, između prefiksa i korena, dakle ješ je ti jedeš, a s ješ treba da se čuje je od ovog prema tome stavljamo tvrdi znak. Sješ. Pojedi malo salate, sješ немного salata. Neću ni da jedem ni da pijem. Ja не хочу ni jest ni piti. Dakle, neću ni jesti ni piti. Sješ немного salata, ja не хочу ni jest ni piti. Dobro. Sigurna sam da ti se ide u bioskop. Ja sam sigurna. Možemo da kažemo ja sam uverena. Rusi nemaju ovu reč siguran. Dakle, ja uvjerena. Naravno, ako je muški rod, onda ja uvjeren. Što sigurna sam da ti se ide u bioskop. Ja uvjerena što ti hoćeš v kino. A možemo da kažemo i ja uvjerena. I sad ona varijanta da kažemo dakle, da se tebi hoće u bioskop. Što tebe hoćeca v kino. Ja uvjerena što tebe hoćeca v kino. Ili što ti hoćeš. Dakle, ovo opet ista stvar kao ono što smo objašnjavali u prošloj lekciji za spavanje. Isto tako ovdje tebi se hoće. Ja sam sigurna da se tebi hoće u bioskop. Zato što nije prava radnja, pa je prema tome ispravno i jedno i drugo. Napolju je takva vrućina, napolju na ulice, takaja vrućina žara. Na ulice takaja žara. Dakle, vrelo ili vruće se kaže žarka. Prema tome na žara je vrućina. Na polju je takva vrućina. Na ulice takaja žara. Hoćeš li da jedeš? Ti hoćeš jest. Hoćeš li jesti? Ne, žedan sam. Dakle, možemo da kažemo ne, ja hoću da pijem. Нет, я хочу пить. Нет, я хочу пить. Gledam vremensku prognozu. Ja smatrю, vremenska prognoza je prognoza vremena. Prema tome ja smatrю prognoz pagodi. Pagoda je vreme, prognoz pagodi, genitiv, prognozu vremena. Sutra je kod vas vrelo. Zavtra u vas žarka. Ja smatrю prognoz pagode, zavtra u vas žarka. Po takvoj vrućini sam veoma gladan, isto kao što smo imali i za ono drugi dan, neki drugi dan, pa smo rekli u drugi dan. Isto tako ovdje treba da kažemo u takvu vrućinu, v takuju žaru, sam veoma žedan. Možemo da kažemo meni se veoma hoće piti. Mnje очень хочется пить. В такую жару мне очень хочется пить. A jesi li siguran da je on ovdje? Siguran smo rekli uveren. A ti uvjeren što on здесь? A ti uvjeren što on здесь? Posle sladoleda sam žedan. Poslije maroženava. Ovdje pazite, dakle, reč marožena je sladoled, po poreklu je u suštini radni glagolski pridev, odnosno particip ili samo možemo da kažemo pridev, da uprostimo priču. Dakle, ima nastavak o je na kraju, to je nastavak nečega srednjeg roda, dakle, marožena je zvuči kao nešto mrznuto, smrznuto. Da, to je sladoled. I prema tome kada menjamo po pridevskoj promjeni, dakle, maroženava, maroženogo, dakle smrznutog, mrznutoga, jel tako? Poslije maroženava, ja sam žedan, poslije maroženava, ja хочу пить ili mnje hoćeca piti. Hoće mi se da pijem. Poslije maroženava mnje hoćeca piti. Ti sve vreme čitaš, ti sve vreme, bukvalno isto kao na srpskom, все время čitaš. Ti все время čitaš. Obratite pažnju, dakle sve kao srednji rod se kaže isto все. Isto kao u srpskom. Все время, sve vreme. Nemojte mešati još jedan put vreme kao vreme koje protiče sa rečju pagoda, što je vreme kao vremenska prilike. Ti все время čitaš.
Hajdemo u bioskop. Ne ide mi se. Hajdemo, pойдем, krenimo. Pойдем в кино. Нет, ne ide mi se. Možemo samo da kažemo neće mi se ili ne bih baš, neću. Нет, мне не хочется. Možemo da dodamo идти, jel tako? Идти znači ići. Нет, мне не хочется ili мне не хочется идти.